Opušteno. Dobro večer, poštovani gledalci televizije. Evo nas u novoj emisiji Opušteno. Ostanite sa nama narednih 60 minuta. Upoznat ćete jednu sjajnu umetnicu, a i bit ćete prisutni ovde u galerijskom prostoru Srpskog kulturnog centra Sveti Sava. Razlog zbog kojeg smo ovde jeste upravo 8 vekova samostalnosti, autokefalnosti Srpske crkve, Srpske pravoslavne crkve. Počinje, dakle, nedelja pravoslavlja i kao i svakih godina, mnogih godina za nama, tako i ove godine, upriličeni su programi koji počinju upravo sa jednom izložbenom postavkom. Ovog puta, eto, uspeli smo da dovedemo u goste jednu, rekoh na početku, sjajnu umetnicu, to je Svetlana Stanojčić-Vučičević, koja nam dolazi sa jednom sjajnom postavkom koja se zove Loza Nemanjić. Dovoljno razloga za da dođe i dovoljno za uvod. Svetlana, dobro nam došli u Suboticu i u Srpski kulturni centar Sveti Sava. Hvala, jako velika mi je čast što ste me pozvali i da baš eto mojom izložbom otvorim tu nedelju pravoslavlja. Svi su se ovde složili do onog trenutka kada smo počeli skupa da postavljamo vaše radove, da smo bili zbilje impresionirani, jer ono što smo videli preko jeli, interneta ili putem maila što ste nam dostavili, da, pa nikada ne daje punu sliku i pravi izgled bilo kog dela, ali ovo što ste nam ovde doneli u Suboticu zbilje impresionira. Hvala. Ajte, otkrite nam koliko ste radili na ovoj postavci. Da. Pa, Nemanjića sam radila od 2011. do 2012. godine. 2012. godine sam imala izložbu prvu, samostalnu izložbu u Staroj Pazovi. Međutim, nisam ja celo vreme radila, pošto sam ja zaposlena, imam nekih drugih obaveza. Ja sam radila Nemanjiće onda kad sam imala volju i želju da slikam. A onda sam tek od 2012. godine, u stvari 2013. pa do 2014. godine radila sam prizore života Svetog Save. I onda sam imala 2014. godine u petom mesecu izložbu i celokupnu postavku u Ruskom domu. U Beogradu? U Beogradu, da. Eto, to mi je bila u stvari druga samostalna izložba. Ali je dobro da je u Beogradu, ipak je to centar naš i svekoliki, pa i kulturni centar, a Ruski dom je baš prestižni prostor gde... Jeste, da, to je divan prostor bio i lep je program bio uvodni i opet kažem... Jedna ženska osoba sačekala me kad su se svi razišli na kraju izložbe, došla je ta žena i rekla je hvala Bogu da se neko setio Nemanjića. Da, da, da. Da, meni je to bilo malo čudno, onda sam, u suštini nije mi bilo čudno, jer kad sam ja došla u Srbiju, primetila sam da se o tom delu naše istorije uopšte ne govori. Tek kasnije, posle te moje izložbe 2014. tamo 2015. počelo je da se priča, da se neke emisije prikazuju i tako, da se snima ona serija i tako. Pa je, upravo ste, ideološki razlozi koji su bili od kraja Drugog svetskog rata i tog režimskog prostora, zbilja nisu polagali puno na istoriju, pogotovo na istoriju Srbije i Srba, ali ajde da se ponadamo da su se vremena promenila. Tek da kažemo, pomenuli ste da ste došli u Srbiju, pa ću ja da kažem tek telegrafski da ste rođeni u Vinkovcima, da ste u Osijeku završili pravni fakultet, da ste i pravosudni ispit dali, da ste se bavili ali da ste došli u Srbiju, da ste u Pazovi. Da, u Pazovu sam došla 97. godine, evo kako, koje su to neke moje životne okolnosti i ti putevi me naveli uopšte u Srbiju. 25.6.1991. godine ja sam došla na godišnji odmor u hotel Palisad na Zlatibor, da, jer je počinjao kolektivni godišnji u sudu. Bila sam sudac parničar i dok smo mi bili u hotelu, moj predsjednik suda javio mi je da
da je stan zauzet od nekih drugih ljudi, nebitno, to su sad neke druge okolnosti. I sticam tih okolnosti mi ostanemo na Zlatiboru, jer nam je bilo tako svejedno gdje ćemo mi otići, pošto u Srbiji nemamo mnogo rođaka, imamo u Beogradu neku rodbinu i to je to. I onda smo ostali na Zlatiboru. Ja sam na Zlatiboru živjela od 91. jel da, od tog 25.6.1991. pa do 15.7.1997. Tako da me moje uspomene vezuju za Vinkovce, Zlatibor i eto sad Staru Pazovu. Ali pošto smo ovdje pred vašim radovima, okruženi njima, u jednoj predivnoj atmosferi, sva deca slikaju, crtaju od najmanjih nogu. Verovatno ste i vi. I kako je to išlo sa crtanjem? Kako je to? To je očigledno da prvo, očigledno da imate talenta i to podosta. Očigledno da sve ovo radite s ljubavlju, zapravo ja teško mogu da zamislim da neko radi Nemanjića, Lozu Nemanjića, da nema nekakav emotivni odnos prema tome svemu. Kako ste vi razvijali taj vaš crtačko-slikarski talent? Da, pa verovatno mi je mama prvo genima malo podarila tog talenta, jer je ona dobro slikala, ali zanemarila je taj svoj talent. Zanemarila sam ga i ja. U ranoj mladosti sam crtala kao i sva deca, ono kad je krenula osnovna škola, išla sam u likovnu grupu, kad je krenula gimnazija, išla sam opet u likovnu grupu i moja profesorka Biljanka, koja mi predavala likovnu umjetnost, mislila je da ću upisati akademiju. Da. Međutim, ja zbog društva odem na pravo. Da, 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 i dobro. I onda, da, ali prvu ikonu, danas sam se malo prisjećala tih dana, kako je to čudno. Roditelji mog oca imali su slavu blagočasne verige. Ona je bila rađena na staklu. Da. I baka kako je pred slavu brisala ikonu, pripremala je, sruši i razbije se. Da. Ona, i došla onda kod mene, ja sam tad bila šesti razred osnovne škole i kaže nam je, aj mala, ti meni nacrtaj. Kako, nacrtam ja njoj. I to mi je bila prva ikona. Je li bila zadovoljna baka? Prezadovoljna, a i unuka. Pa, odlično. Da. I, i što se dešavalo? Dešavalo se to da taj deo vremena i mog odrastanja nije baš bio vezan za crkvu. Ja sam živjela u Vinkovcima, dolazila sam kod jedne i druge bake na selo, jedna je bila u Markušici, jedna u Mirkovcima, uvijek kad su bili ti neki naši sveci. Da. Kad su bile slave i tako, ali bez obzira na to, zapamtila sam od tih malih nogu, ja sam gledala te ikone. Pogotovo u Markušici baka je slavila Svetog Nikolu, ta ikona je bila ogromna i visila iznad bračnih kreveta i ja sam se uvijek penjala na te krevete i skakala da ja vidim njemu oči. I uvijek sam se divila i mislila sam ja blago tom čovjeku koji je znao tako da njega nacrta. Da. A tu ikonu je radio u stvari jedan Rus zarobljenik u Nemačkoj od Nemačke vojske je bio zarobljen u kući do bakine i baka mu je uvijek tako nešto davala. I kad se Nemačka vojska povlačila, onda je on dan pre nego što će otići, njoj samo doneo savijeno platno i rekao je da je to poklon od njega. Baka nije ni znala da je on slikar. Slikar. I kad je vidjela da je Sveti Nikola, bila je jako iznenađena. E sad, mi smo tu ikonu preneli u Vinkovce i ta ikona je bila kod nas u stanu. Da. I ostala je tamo. I onda kad smo došli u Staru Pazu, onda je meni mama rekla, aj Svetlana, naslikaj nam ikonu da imam. Da, da, da. Tad sam ja po drugi put slikala ikonu i slučajno jedna naša prijateljica, koja je inače akademski slikar, Stanislava Nedeljković Puzigaća, došla je sa
našim zajedničkim prijateljima kod nas u posetu i vidjela je da ja slikam. A to je još bilo nekih, možda, neposredno posle ovog rata, 99. godine. Da. I rekla mi je, aj Svetlana da ti naslikaš toliko i toliko slika, da ja tebi držim govor na izložbi, što sam gledala, da, da. Da. Međutim, neke životne okolnosti, ta dešavanja koja baš nisu bila lepa tada u mom životu, kad su moji roditelji umrli jedno za drugim, postala je ta neka, ne znam, praznina u nekom vremenu. Da. Ja sam radila, obavljala te neke poslove, ali to je sve bilo, radiš kao robot onako. Da. I nemaš nikako zadovoljstvo, znači sve te godine, od 91. godine, pa do te godine kad sam počela baš tako da slikam ovu postavku. Nisam ja imala za sebe neki delić vremena, jer ja sam sve svoje vreme uvek davala nekom drugom. Da. I onda sam rekla sebi, pa hajde ja nešto uradim za sebe. Da ja poslušam Stanislavu. Da. I poslušala sam je, ali sam htjela da to, ja sam svjesna svojih mogućnosti bila. Svjesna sam da nisam završila akademiju, da sam ja samouk, da sam amater, da mnogo ima ikonopisaca u Srbiji i u manastirima i među svetovnjacima. Da. I da rade predivne ikone. I nisam htjela da te slike koje ja naslikam budu samo puki prikazi pojedinih svetaca, jer ti sveci prikazuju svece. Htjela sam da ih, da to sve vezujem za tu baš istoriju Srbije. Da. Možda je to baš zbog toga što sam došla iz nekih drugih krajeva, što sam vidjela koliko u tim drugim krajima poštuju i propagiraju svoju istoriju koja nije tako bogata kao naša. Da. A koja se delimično prožima sa našom. I onda sam otišla u biblioteku i sve knjige koje su bile vezane za ikonopis i naše manastire i tu tematiku sakralnu, ja sam pregledala i došla sam do knjige vezano za mauzolej Svetog Đorđa na Oplencu. Tamo su ti predivni mozaici napravljeni. Meni su se prvo ti mozaici odmah dopali, tematika pogotovo. I onda sam rekla sebi, aj sad koliko ljudi, pogotovo omladine, baš ide sad na Oplenac da vidi sve to. Da. Koliko ljudi uopšte, kad dođu u crkvu, kad se mole, oni komuniciraju sa Bogom, imaju svoje neke misli. Ikone crkvene i inače ikona je nekakav intiman odnos čini između onoga koji se moli i tog koji je napravio. U stvari, autor se gubi, nema autora. Postoji samo ta ikona koja je veza sa Svevišnjim i koja se moliš da ti Svevišnji nešto ispuni. Da. To je jako intiman trenutak i sigurno ti ljudi koji se mole normalno ne promatraju sad tu ikonu kao neko umetničko delo. Jasno. Ja sam htjela, onda sam odlučila da ja uradim uljana platnu koja neće biti klasičan ikonopis. Da. Iako ja sam radila materijalom koji nije, jel da, po kanonu za ikonopis, ali sam način na koji sam radila podržavala način rada
samih ikona. Da. Znači, ali sad što nisam znala da je to puno teža varijanta, jer možeš stalno da čekaš da se ulje osuši. Da. Ulje se teško suši. Međutim, jednostavno, ta kombinacija tog šlag metala sa uljem za mene je bila tad u to vrijeme neka najbolja tehnika koju sam vidjela u svemu tome, i pogotovo što kad radiš uljem, onda imaš te neke mogućnosti koje sam ja iskoristila, to vezano za izradu pozadina i tih nekih detalja kojih nema na mozaicima, da. Kojih nema ni na freskama, i dala sam sebi tu neku umetničku slobodu da ja to nešto uradim po svoma, da to ipak bude prikaz te loze koja je 200 godina vladala Srbijom. Da. U vrijeme kad je Srbija počela da nastaje i kad su ta neka vremena, jel da to neko novo doba, srednji vek, da. Počeo da raste, buja, napreduje, i tu se Srbija pojavila kao jedna od najmoćnijih sila, novih sila na Balkanu. Pa taj antagonizam između carstva jednog, carstva drugog, rimskog, sve su to te neke godine koje su istorijski bile jako zanimljive, a karakterno i, kako da kažem, vladari iz te dinastije su ponašali se kao i svi drugi vladari u Evropi. Borili su se za opstanak, borili su se jedan protiv drugog. To je loza koja je najduže vladala Srbijom, počela 11.166. sa Nemanjom, Stefanom Nemanjom, završila se tamo 1300 i neke sa carom Urošem, koji više nije naslednika, i kad je počeo sunovrat Srbije. Da. Međutim, 200 godina da ti odolevaš Ugarima, da odolevaš Bizantu, da Srbiju unapređuješ ne samo na ekonomskom, nego i na svim ostalim planovima što je radio naš svetitelj Sava. Jeste, duhovni, kulturni, da. To je bilo neko blago koje sam ja u svemu tome videla. I koje me u stvari ponukalo i verovatno, da, onda sam pomislila, možda kad neko dođe da vidi sve to, možda će neko nešto i pročitati, pa pogledati, u čem se to radi. Zato što, ja moram sad da se setim i tih dana kad sam išla u školu i kad smo mi učili o Nemanjićima. Da. Ja, o Nemanjiću, koliko njih ima. Tad nisi znao koliko je to bitno. To je bilo 8 kraljeva, 2 cara i jedan veliki župan. Yes. I svi su oni imali jedan cilj, što je bilo jako bitno. I čim su izgubili taj cilj? A cilj je bilo stvaranje jake Srbije. Da. Širenje njeno. Ovo nije sad, da se ne shvati pogrešno, gledanje s tog nekog političkog aspekta, možda i paralela sa ovim našim vremenima. Jasne. Ne govorimo o tome, nego govorimo o srednjevjekovnoj Evropi i previranjima hrišćanskog tog sveta i zemalja koji su u to vrijeme počele neke da padaju, neke da se uzdižu, mnogo ratova, mnogo svega. Eto, to je meni bio cilj. Znači, da to pokažem, da ljudi mogu da dođu na izložbu. Ja nisam ni znala da će uopšte da imam neku izložbu, da li će se to nekome svideti ili ne, ali eto, to je bilo neko moje stremljenje i na neki način beg od stvarnosti koja mi je baš bila u tom nekom periodu dosta turobna. Da. A ove boje pokazuju da sam ja prevazišla taj deo neki teškog tog perioda života, jer kad ti imaš ponovo život u tom nekom
tu negde duboko u sebi, ti ne možeš da ovaj, ne slikaš ovaj, takvim bojama. Da. Da. Da, zanimljivo, evo, ovo sve što ste izgovorili, prvo da kažemo da je umetnost ne samo sa one estetske strane nešto što je prekrasno, nego i lekovito, eto, može i dušu i sve ostalo, može čoveka da nekako i uspokoji, na pravi put da izvede, a sa druge strane ova vaša priča govori kako ste vi seriozno pristupili ipak svemu ovome. Jesme, jeste, Nemanjići smo u vreme našeg školovanja ipak površno učili, sa nekim velikim ambicijama i od strane profesorskog, od strane udžbeničkog kadra, da se o njima govori nešto tako što zaslužuju. Malo je takvih loza u svetu koje su 202 puna veka vladala nekim prostorima kao što su to Nemanjići i umjesto da se podičimo, oni su bili malo skrajnuti iz poznatih razloga, jeli, u to vreme zajedničke nam države. Ali, da, recite slobodno. Htjela sam da kažem, Dušan, silni. Kad vi gledate njegovu zamisao da i njegovo osvajanje, ne samo njegovo osvajanje, a svih njegovih prethodnika, i to je bilo tako, išlo mic po mic da se Srbija širila, došla je do Dunava, i Save i došla je dole do Korinta. Da. I on je imao aspiraciju da pokori Vizant. Jeste, da. Da zauzme Carigrad. Da, da. Išao je kod pape da se s njim dogovara vezano za to, ali ga je prerana smrt omela u tome. I krenulo je nekim drugim tokom. Tako. Pa onda taj njegov zakonik i sve to što je i kroz privredu vidimo taj razvoj Srbije, kovanje novca, ne znam, ti rudnici koji se otvaraju, koji se trgovina počinje da cveta u Srbiji. Srbija postaje zaista ozbiljan konkurent i svi ti vladari su osim nejakog bili dobri političari, stratezi i eto, jedino to što je zaista mnogo njih došlo na nasilan način na presto, što možda umanjuje iz ove vremenske distance. Da. Ali to se dešavalo u svim dinastijama. Eto, to hoću da kažem. Da, to sam ja htjela da kažem i ne možemo to sada gledamo kao to se samo njima dešavalo, to se svuda dešavalo. Ja ponekada u razgovoru govorim kako su svi filmovi o Robin Hoodu sjajni i koji lepotu tog filma ili taj istorijski deo Engleske sa sjajnim glumcima i sa sjajnom pričom, zapravo u senku sklanjaju bratoubistvo. I rođena braća se kolju za presto. To nije bitno, bitno da je Robin Hood tako zgodan, lep i da može, ne znam, jabuku da pogodi svojim lukom i strelom, a pazite, tada se svugde u svetu ništa neobično nije bilo. Da ne pričamo o turskim gajtanima, kako se dolazilo na presto. Ali, evo, i ovim potvrđujete da taj ozbiljan, dakle, vi ne samo što ste te kataloge, monografije o likovnom stvaralaštvu, ikonopisanju i svemu onome što Nemanjić vezuje, čini se da ste dobrim delom i onaj istorijski deo, da kažem, o Nemanjićima kao autentičnim istorijskim ličnostima iščitavali i pročitali. Pa da vam kažem, mene je uvek zanimao taj srednji vek. Srednji vek od uvek, od osnovne škole, jel? Zato što je on veoma zanimljiv sa svih aspekata, i sa istorijskog, i sa umetničkog, i muzika, volim muziku srednjevekovnu jako. I onda sve se to tu objedinilo i eto, dalo mi snage da istrajem. E sad, to je dugo trajalo, samo ta tehnička priprema svega toga, jer sam ja sva ta platna prvo morala, preparirala sama, da, pripremala, posle skicirala i onda tek krenula granula u rad. E za što je bilo simpatično. Ja sam to bilo prvo zamislila da to ne budu tako velike slike. Da? Nego, zato što sam do tad radila mrtvu prirodu, pejsaže, čisto ono, kad mi je dosadno, ja uzmem pa to slikam. A to su ti neki formati prenosivi. Da. Međutim, dođe jedan moj drug koji inače dole sa Kosova i koji je učio ikonopis dole i studija i on u Pazovi. Ja njemu kažem, ja imam ideju da to i to.
kažu, ne, i koji ćeš veličinu? Po ruku tu veličinu, sad ja imam pokazu, kažu, nemoj, hajde se to napravi neko, to bude ovaj, malo veće, onako. I sad ja ono sad stvarno razmišljala sam, stvarno, možda sam razmišljala o svim aspektima svega ja. Toga. Prvo, ovaj, sam razmišljala o tome da doći uopšte, u stvari, meni je bilo bitno da udovoljim i Stanislavi i da me Stanislav prvi put, zato što Stanislav ima jako mnogo godina. Da. I ja sam mislila da ona sve to meni govori vezano za to moje slikanje, zato što me voli. Da. Ona voli mene, voli i te slike što ja radim, ali nema veze, ja ću Stanislavi da ispunim ovaj želju. Da, ona meni ovaj govori. I onda ovaj, kad sam se zamislila, pa on je u pravu. To nešto ne može da se dočara kroz neke male sličice, minijature, to mora da bude moćno što se tiče i veličine. Da. I onda ja tako krenem, što dete zna šta je. Da. I tako sam ja ovaj... Pa jeste, da. I zbilja delo je impresivno, sa pažnjom sam pratio i zbilja s toliko ljubavi pričati kako je nastaje ovaj prvi ciklus, vaš veliki ciklus o Nemanjićima, jesu to velika platna, ali čini se da neki, ne neki, nego svaki umetnik oseti sam koja je ta dimenzija platna u kojoj može da se iskaže i da pokaže sve što ima nameru da naslika. Tako se čini kod vas ovde, gledam i ove anđele, gledam sve ličnosti, one nose neku svetlost na koju nismo navikli. Koliko je trajao nastanak? Jer je ovo zbilja poveći opus. Koliko ste vremenski slikali ovo? Pa, rekla sam već da je to išlo po fazama. Znači, prva faza je bila samo ovaj, dinastija Nemanjića, a druga faza, pa recimo, na primjer, da sam sve te slike pretočila u godinu dana. U godinu dana, da. Evo, mi se sad okrenuli smo se u ovoj predivnoj galerijskoj prostoriji, tek da gledalci mogu da vide i u dnu jedan prekrasan niz vaših radova, a pošto će ovo izložba biti mesec dana ovde u Srpskom kulturnom centru Sveti Savu, u zadužbini Dušana Radića, eto imaće priliku da dođu i da se lično uvere kako to izgleda u stvarnosti. Hteo bih sam da kažem i kada smo postavljali da ste dodatnu snagu i dodatni element učinili sa tim poznaćenim ragovima. Kako je ta ideja došla na... Da. Htjela sam da ih uramim. Mene uvek nervira kad neko napravi neku dobru sliku. U stvari, ram može lošu sliku da vam podigne, a može dobru sliku da spusti. Da. I bila sam na mnogim izložbama gde su predivne slike bile, a autori su ih stavili u neke najobičnije lajsne, neku tu najjeftiniju varijantu, koja je umanjivala značaj onoga što su oni uradili, što je meni uvek smetalo. Smatrala sam da odabir ovih hramova, kad sam ih videla ovaj, kod Vlahovića u Surčinu, rekla sam to su ti hramovi. Zašto? Zato što oni nisu sami po sebi toliko ovaj, napadni da sebe stavljaju u prvi plan. A uklapaju se sa opet tim ovaj, zlatnim listićima koji su na svim ovaj, slikama, a ipak daju neki ovaj, okvir, tematika zaslužuje takve ramove. Ja opet moram da kažem da se zahvalim predsjedniku opštine Stara Pazova i Veću, ovaj, koje je na moju molbu finansiralo uramljivanje tih slika. Da je to bilo na meni, ja ne znam kako bi, ja bi ih nekako uramila, ali nikako ne bi u neke druge ramove. Da. Pa ne, čini se da su ramovi sastavni deo slike. Kompletnog prizora slike i da oni, da slika bez ovakvih ramova i ne bi bila slika kompletna, celovita. Zapravo oni kao da nisu ramovi, nego su tako, prisutni su tu uz ikone, sa ikonom zajedno i čine jednu celinu koja zbilja zrači. Dakle, ako uzmemo da ste nakon godinu dana nekako zaokružili taj ciklus, što je čak i u toj meri
obzirom da ste zaposleni na drugom radnom mestu i da svoje slobodno vreme provodite uz paletu, uz platno, dakle, to je, pa mogu da kažem, čak i podvig. I kako je došlo do prve izložbe u Pazovi? Pa, kad sam ja to sve završila, onda sam pozvala Stanislavu i rekla, Stanislava, hoćeš ti meni da održiš govor? Da. I otišla sam u naš kulturni centar Stara Pazova i došli su iz kulturnog centra da pogledaju slike, dopale su im se i onda, pošto je zahtevalo izlaganje veći prostor, to prvo izlaganje bilo je u pozorišnom antreu pozorišne sale. Tako da je to bila najposećenija izložba u Pazovi ikad. To mi je rekla novinarka koja je bila na izložbi, zato što prvo je bila nesvakidašnja, drugo bio je prigodan program uz to sve, treća tematika, četvrto, znaju mnogi mene kao sugrađanku njihovu, i onda su došli da vide šta to Ceca slika. Da. I nisu mogli ni da uđu, toliko je bilo mnogo na izložbi. Ja sam bila oduševljena, ne znam. I ova druga izložba koju sam imala nedavno, a da vam kažem, na toj prvoj izložbi nisam imala, na primjer, slike života Svetog Save. Da. Imala sam, dopunila sam tim nekim drugim baš ikonama. Mm-hmm. Tako da, eto, bilo je lepo i svaki put, u suštini, možda zato što nisam krenula tim putem u svom životu da se i profesionalno bavim likovnom umetnošću. Nešto što ti je valjda podario neko, a ti to zaista voliš, nađe neko svoje vreme da izroni i da ti primeniš to i da se... A da li znate, siguran sam da znate, Svetlana, da mnogi pravnici jesu sve tu likovnog stvaralaca? Da, znam. I u književnosti isto. Da, i kao slikari, kao kritičari, evo i u književnosti su vrlo su prisutni. Pa da vam otkrijem i to, moguće da znate, ali evo i gledalci neka čuju. Subotica je imala pravni fakultet u vreme Kraljevine, od 1920. do 1941. godine. Da. Taj pravni fakultet završio i Peđa Milosavljević, naš čuveni slikar, ali on je kad je završio, kad je diplomirao, otišao u diplomatiju, bio naš poznati diplomata, ali slikarstvo učio kod vrlo priznatih slikara naših i svi ga znaju praktično kao slikara, ne kao pravnika i čoveka koji je bio u ambasadama različitim, pogotovo taj njegov dubrovački ciklus gde je fantastične slike ostavio iza sebe. Tako da nije čudo da ste i vi, eto, upornošću svojom talent nastavili da razvijate. Ali eto, dogodila se ta prva samostalna izložba, reakcije su bile pozitivne, svi su bili zadovoljni. Šta je to, koliko vas je potaklo to da nastavite? Pa to ide nekako spontano, ja ne znam, nije to mene potaklo, ne. Mene, taj deo priče koji je vezan za izlaganja, potiče me toliko da ja na tim izlaganjima upoznam nove ljude. Da. To je nešto lepo. Zato što ako je nešto bilo dragoceno u ovom mom životu od 91. pa na ovamo, da, to je upoznavanje nekih novih ljudi. Kad vi živite u jednoj sredini od rođenja, pa se krećete uvijek u krugu određenih ljudi, pa se vama svaki dan pretvara u neki isti događaj, samo na malo drugačiji način. U jednom trenutku meni je zaista bilo dosadno. Monotonija. Ja to moram da kažem, monotonija, da. A jednostavno, moje biće ne voli monotoniju.
Ja i kad idem s posla kući, ja nikad ne idem istim ulicama. Ja uvek nekako drugačije. Da. Pitala me jedna moja kćerka, ej, ajde se ovaj, nađemo, krenut ću ja kad budeš išla s posla, kojom ćeš ići ulicom? Pa rekao, ne znam. I onda ovaj, sam ja nje objasnila, pa rekao, ne mogu ja to tako da idem istim ulicama, idem druga. I šta se desilo? Htjela sam samo to da kažem, ja sam završila pravni fakultet i odmah sam, neposredno posle toga, ovaj, zaposlila se u sudu, prvo kao volonter, pripravnik, pa sve to išlo tako i ovaj, dobila sam radno mjesto suca općinskog suda, bila sam sudac parničar. Da. Jako sam volela taj svoj posao. Negde 90-ih godina, parničar su uvijek zatrpani predmetima, imaju nešto. Kao mlad sudac došla sam u, to ne, u tom nekom periodu kada, se u su, kada je u sudu dolazilo do smene generacija. Stari sudije su odlazili u penziju, mi smo mladi dolazili, ali smo imali jako dobru garnituru advokata starih od koje smo mi učili. Znači i od advokata i od sudaca starih i ovaj, u jednom trenutku tih 90-ih godina kad sam ja svoju referadu parničnu svela na dnevni priliv predmeta. Da. I kad meni sad neko kaže da to nemoguće, nije nemoguće, samo treba da. Posao i treba čitati presude. Da. Znači, treba pročitati spis od početka do kraja i postupati onako kako ti kaže i naloži viši, onaj da. Iznad tebe. Uglavnom, ovaj, pomislim ja, Bože, kako je to divno, kad ti u svom životu radiš ono što voliš. Pa jes. Znači, nema gubljenja energije. Nema neke negativne energije. Ti samo primaš nešto pozitivno, odrađuješ taj posao sa lakoćom i sve. I onda se zaradi. Da, da, da. I onda sve krene drugačije, ali krene dinamično. I taj deo života, znači, kad sam ja ostavila tamo sve, bukvalno, došla ovdje na godišnji odmor i počela od ničega. Da. Za mene je bio izazov. Za mene je bio neka vrsta dinamike, za mene je to bilo neka vrsta hrane za moj taj neki duh koji je težio za talnost da se nešto dešava. Da. Znači, kroz ove izložbe i ovo dešavanje, ja sad pričam s vama, bila sam ovaj, prošle godine u Banja Luci, u ovaj, muzeju ovaj, umetnosti Banja Luke i tamo sam isto ovaj, imala izložbu u Laktašima u njihovom kulturnom centru, pa upoznaš tamo ljude, pa onda, eto kažem, eto, imam neku mogućnost da ne idem samo onim putem posao kući. Da, da, da. Nego da otvoriš neka nova vrata i da ovaj, upoznaš ljude, da čuješ šta misle o tome što ti radiš. Isto tako volim i da vidim što drugi rade, jer svi smo mi na neki način od stvaraoca dobili taj dar da svi smo stvaraoci. Da, da. Ništa ovdje nije na ovom svetu da imamo samo mnogo istih stvari. Sve su različite stvari i sve je različito. Jeste. I ti imaš, svi mi imamo eto, taj božanski dar stvaralaštva na ovaj ili onaj način, svako na svoj način. Da. Ja ga iskazujem ovako. Da, ipak i pored ovoga što ste izgovorili, dakle, ta prva izložba o Lozi Nemanjića počela je polako da raste, da se umnožava. Da. Pominjali ste da ste životopis Svetoga Save i dodatne, znači taj prvi deo počeo je da dobija širu neku. Jeste, da. Imam još neke nezavršene, skicirane. I ovaj, jedva čekam da njih završi. Ali u jednom trenutku dođe do nekog prezasićenja tom tematikom. Da. I jednostavno onda organizam ti traži da se prebaciš na nešto drugo. Ja sam se opet sad ovaj, prebacila na mrtvu prirodu čisto da zbog vežbe. Mm-hmm. Ali radim ćilime, zato što su to je, to, ostalo mi nekako zanimljivo mi je to ovaj,
Uglavnom, sad se ovaj, tom tematikom bavim i verovatno kad me ovaj, to pusti, a pustit će me brzo, jer kad krenete jednom da radite ovu tematiku, onda je teško otrgnuti se iz nje i krenuti nešto drugo da radite, jer ja sam svesna toga da mnogo talentovanijih i poznatih slikara ima koji rade i mrtvu prirodu. Ovaj deo ne radi, ne radi umetnici u Srbiji. Da. Oni radi ikonopis, ali jednostavno ne znam zašto, ali ne radi. Ono što je dobro jeste što je prepušteno samom stvaraocu da se sam pred bilinom platna pokaže onako kako misli, yes, da prihvati po kanonu, koliko misli da treba da prihvati, da ispuštuje nekakve, ajde kažem, osnovne elemente, ali da ipak u sve to utka dosta toga sebe. Ono što je zanimljivo, evo sada nam otkrivate da su ćilimi neka tematika koja vas u posljednjem vreme, ajde, ali što je zanimljivo, i na ovim radovima gde nam dajete, rekao bih, evo pogledajte, ispred nas i za nas, oni su u jednom prilično jakom koloritu. Verovatno su ovako izgledali pod svetlom tih baklji i sveća nekada sa tako grandioznim odeždama. I vi nam ih takve dajete. Vi ste u pravu kada kažete da današnji ikonopisci ipak oslikavaju nešto što bi više povuklo na ono što je u crkvama već dobilo neku patinu, pa ima malo te sfumato preko njih. Ali ćilimi imaju isto šarolikost koja je tako žestoka i koja zapravo odražava upravo neki karakter i samoga naroda iz kojeg smo. Da, baš tako. Baš tako. Pa vezuju me za detinjstvo. Zato što su sve moje bake, prabake i tkale i pravile tkale svilenac, tkale ćilime, rišelje, ne znam, necale, zavise. Da. I sve to, ja sam to zaista, jasno mi bilo kad se kaže blago, kao, to je blago. Yes. Kako vreme prolazi, sad tek vidimo koliko je to blago, jer ljudi nemaju vremena da to rade. A oni su to uspevali da rade uz sveće, uz petrolejske lampe. I sve druge poslove. I sve druge poslove, da. I onda pomisliš, pa to nešto nije u redu sa vremenom. pa ne znam, možda bi danas uspeli da smo manje sa mobilnim telefonima ili pred internetom. Da malo budem, ajde malo ironičan, pa da i na to skrenemo pažnju. Ali vraćajući se na ovo, nakon izložbe u Pazovi, vi ste imali veliku izložbu u Beogradu, pominjali ste u Ruskom domu. Da. I sigurno da je ta izložba, pošto je u centru našeg kulturnog zbivanja, značila je puno. Nakon toga izložba je još na nekoliko mesta bila viđena. Da vam kažem, da, posle Ruskog doma izložba bila je u Pećincima postavka, ali šta mene ometa? Mene ometa normalno, moje radno vreme. Da. Ja jednostavno i u Republici Srpskoj što sam izlagala. Da. Ja niti imam dovoljno vremena da se posvetim, ajde na neki način da pronađem, sticajem okolnosti, opet kod vas sam se pojavila preko moje drugarice. Da. Da. Da nije bilo nje, ne bi bilo ni ovog našeg upoznavanja. Tako da, jednostavno, a možda to meni, ne znam. Znate kako ja 40 godina radim u kulturi i poslednjih decenija, možda i ranije moglo tako, da ne shvatimo pežorativno, ali čovjek, odnosno umetnik, mora biti agresivniji u svom predstavljanju. Znači, da, koristiti sve savremene tehnološke metode, počeo od interneta, počeo od televizije, počeo od radija, počeo od svega drugoga, biti što češće i što više. Da. U ostalom, ja neću da pominjem koja se pića najviše i najčešće piju, ali oni se i najviše reklamiraju. Prosto neverovatno. Tako da i kod stvaraoca treba biti agresivni nekako. Ali htio da vas pitam jednu stvar. Ovo su, ajde reći, velika platna. To nisu klasična, rekao bih, štafelajska platna koja se najčešće ne šire više od 100 puta 70, ona su češće i manja
70 puta 50 i tako. Da li imate odgovarajući atelje u kojem radite stvari? Pa ne, to je moja dnevna soba. I svi pitaju, da. Svi pitaju kako ti to radiš. Gdje ti to držiš prvo, pa onda... Jer raditi s uljanim bojama je pogotovo nezgodno, treba non stop provetravati, ne treba biti u njima da. Da. Pa, ne znam, ja na te, prvo, nemam sredstava za atelje. Da. Drugo, ne, i da imam sredstava, pa nemam ja vremena sad da se još... Da. Tako da, kad nešto radim, ja se zaista tom posvetim 100%. Onda sam ja takva i na poslu svom. I onda kad se ti na dve strane posvetiš 100%, pazi, 200%, da. Nije malo, istrošiš se. Da, nekad ne obraćaš pažnju. Naravno. Pa čekajte, mislite da bi drugačije slike izgledale da su u atelje urađene? Da. Da li bi izgledale drugačije? Pa ne, vi ste u... Ne, pa ne bi izgledali drugačije, to je vaš otisak, to je vaše stvarnost, pa, to ste vi. Pa da ste u najluksuznijem ili najskromnijem hotelu, ipak ste to vi. Da, i gdje god vi nešto stvarate, to je tako svejedno gdje ćete ga stvoriti. Pa jest. Ćete ga stvoriti. Jest. Možete imati najbolje uslove, pa da ništa ne stvorite. Jel uspijete da možda obiđete, pošto ste tu nekako, niste daleko od centra, niste daleko od Beograda, niste daleko od Novog Sada. A opet da kažem da i taj proklet internet može da nam koristi da ispratimo po nešto što se dešava i kod nas i u svetu u oblasti kulture. Jel uspijete da obiđete neke izložbene postavke, da prisustujete otvaranjima? Da, da vam kažem, i u Pazovi da. Kad odim u Beograd, i kad odim u Novi Sad, onda ja obavezno, čim vidim neku galericu ili bilo, ja odmah ulazim da pogledam. Zašto vam to pričam? Radi toga što ja nikad u životu nisam imala vremena. Pa ja vam želim da vam ostane tako, to znači da na premeni način koristite svoje vreme. Ne, hoću da kažem, moram da ukradim to vreme da bi negde, ne mogu da idem ciljano. Da kažem, idem sad na tu i tu izložbu, iako bi jako volela da odem. Ja obilazim izložbene postavke onda kad sam u tom mestu, u bilo kom mestu, obiđem i vidim da li nešto ima i onda se divim. Tim umećima drugih ljudi, jer stvarno, bez obzira koji pravac to bio, to je njihovo delo. Jasno. Neko ga razume, neko ne razume. Jasno. Sećam se, jedan akademski slikar, znači nije bila Stanislava, bio je jedan drugi, radio je u tom trenutku kad je moj drug radio je ciklus za svoju izložbu. Ja ga do tad nisam poznavala, ali poznavao ga je moj drug mog druga. Pošto je znao da ja slikam, kao, aj Ceco da te odvedem kod toga i toga, da vidi on tvoje slike. Pošto moje šesto čulo dosta dobro, ja sam pomislila, ne može svako da razume ovo što ja radim. Da. Ne može svako da vrednuje ovo što ja radim. Imate ljudi kojima je kočnica na samom početku to što čuju da sam amater. Da. Pa onda ovo drugo, dalje tematika, pa onda sve to tako. Ja sad hoću samo da kažem, ajde zbog njega. Dobro, da. I sad prvo što mi je rekao, rekao mi je ovako. Znate šta, gospođa, ne možete da sedate u avion, a da niste naučili bicikl da vozite. Da, ja poslušala sam ga i poslušala sam njega, nisam komentarisala to i onda sam pomislila, viš kako se nisam prevarila u tome. Šta će mi reći, jer 90% ljudi koji su išli na akademiju, učili to sve svoje što su naučili, ne shvaćaju da je nama, koji smo samouki, teže da rešavamo nešto što su oni tokom godine
godina studiranja na učilištu je za njih to već rutina. Da. Znaju da ovaj reše nekakav likovni problem koji tačno hoće da... A ti to sve moraš postupno da sam otkrivaš. Da. I to je dosta teško. S druge strane, ukusi su različiti. Da. Tako da nisam se ja naljutila, bila sam na otvaranju njegove izložbe i meni se njegova dela jako sviđaju. Sfumato tehnika radi isto ulje na platnu, radio je isto tematiku sakralnu, Isus, ali moderan stil. Da. Ja bih jako voljela da ja znam tako da slikam, ali možda to nije u skladu sa mojom prirodom. Da, jasno. Možda ja volim gušće boje, možda ja volim baš ovo što radim, a volim ovo što radim. Evo vas tu nekako u blizini Fruške gore gde imamo gotovo 20 manastira, ali pominjali ste Oplenac. Da. Da li ste možda bili... Jesam, da. A da li ste bili recimo u Gračanici, da li ste bili u Visokim Dečanima, u Mileševi, da vidite u originalu neke... Da. Obišla sam ja dosta manastira. Kod nas u Pazovi ima jedan autoprevoznik koji ima svoj mali bus, mini bus, i koji pravi te neke male ture gde ne treba mnogo dana, za jedan dan mnogo toga obiđete i obilazite manastir ili neka druga zanimljiva mesta u Srbiji. I obišla sam dosta toga. I svaki put jedva jedvice izađem iz te crkve zato što su to toliko divne freske. Da. Da ti sad, ne znam, i taj mir i to sve što se dešava kad ti uđeš u to neko zdanje, kao da uđeš u neku drugu dimenziju i jednostavno ništa drugo ne postoji, postoji samo to što je oko tebe, onaj gori ti. I to su jako lepi osjećaj. Međutim, šta se dešava sad normalno u zadnje vreme, mnogo ima ljudi na tim lokalitetima. A ta gužva i to sve remeti, da, taj neki deo, ali hoću da kažem da idem i obilazim jako, jako volim kad se nađem u toj atmosferi, iako što se tiče mene i odlazaka na liturgije, tu nisam osoba koja baš to ispoštuje kako treba, ali s druge strane, dobro, možda to svi mi koji tako ne idemo po tim pravilima, pa da to sve ispoštujemo, imamo neko opravdanje za sebe, pa kažemo mi smo sa Svevišnjim svaki dan, razgovaramo s njim svaki dan, tako da i ja nekad nađem opravdanje za sebe što se tiče tog nekog dela mog života. Možda ćemo jednog dana. To nikada neće pobeći od nas. Da. Možda nas čeka jednog dana da budemo tamo češće i više. Da. Ali pominjali ste da ste od majke nasledili dar za likovnim stvaralaštvom. Da li imate naslednika, naslednicu? Pominjali ste ćerku? Da. Moja Andreja slika bolje od mene. Ima baš ima talent. Međutim, Andreja je završila molekularnu biologiju, sad radi doktorat u Lozani, tako da je ona krenula nekim drugim putem, ali sve crteže te njene koje ona je do sad nacrtala, znači od malih nogu do sad ja to čuvam i ponekad onako prelistam. Nikad se ne zna kad ti to postane lek u životu. Jer svako ima neku vrstu leka, a ovaj lek je najbolji. U leku umetnosti. Da, da, da. Znači, to su najbolji lekovi. A da nam otkrijete šta je u vašem domu na zidu? Da. Slikala i uvek, pošto smo bili u toj nekoj situaciji, jel, kakvoj, onda
prodam ja te slike. Odlično. U stvari, nisam mogla ni da verujem da će neko da kupi slike. Da. Šta se dešavalo? Dešavalo se to da su ljudi kupili. Nisam ispričala taj jedan, tu mi dođe kao anegdota iz mog života tog nekog, koji možeš promatrati sa te neke tamnije strane, možeš sa komične strane. E sad, ja volim rađe da gledam to s komične strane. Mm-hmm. Sad ta neka 95. godina, 94. godine, moj muž bivši i moj otac vrati se sa ratišta. Yeah. I onda svi počnemo zajedno da živimo, mama, moja kćerka, moj muž i tate i ja, na Zlatiboru u jednom bungalovu. Yeah. To ni na što nije ličilo. I ja se 95. godine razvedem. I ostanem na onoj plavi koja ništa nije mogla da pokrije. I onda ja razmišljam, pa ja moram nečim da se bavim, ne mogu nadri pisaštvom da se bavim, ali moram nečim drugim. Hajde probam da Sjetim se ja hotel Palisad, pošto sam bila, jel da, gost u hotelu Palisad, tada hotel Palisad nije imao nijednu sliku. Mislim, oni su u sobama. Da. A taj divan čovek, direktor tada hotela Palisad, njegov sin je išao sa mojim Andrejom u razred i mi smo stvarno na sastancima školskim videli, upoznali, znali smo se tako iz viđenja samo. Ali čim ti vidiš dobrog čoveka nekog, ti vidiš da je on dobar. Ne mora ništa ni da ti kaže. Ja se setim njega, odem ja kod njega, kaže, zakaže me sastanak preko sekretarice, kad sam došla, kaže on, ceca, otkud ti? Ja kažem, znaš što, drago je, ja moram da platim ovo, ovo, ovo i ovo. Tvoj hotel nije galerija, a nema nijednu sliku. Koliko ja trebam slika da tebi naslikam, da ti to kupiš i da ja rešim ovaj svoj problem? Da. To mi računa, kažem, 72 slike. Da. Pa to baš... Da. A rekao, koje veličine, šta, koja tehnika, kaže, po tvom izboru. I onda ja krenem da radim temperu, nisu to bila mala, na kartonu. I to je sušenje bilo slika na sve strane, kupi on, odradim na to, on te slike kupi, ja poplaćam to što je trebalo. I i onda su Dragoju dolazili njegovi ovi, kako se zove, konobari, njegovi kuvari, donosili mu slike da i od njih kupi. Da, eto, to svi su počeli da slikaju. Da. Znači, nije bilo loše. Hoću da kažem, kad sam se počela onda malo kao ozbiljnije, ipak vama treba ta neka vežba, treba da vi budete sigurni. Ja ne volim kad se meni nešto ne dopadne, pa ne mogu ja nekom drugom to da bilo šta. Kod mene na zidovima su ti moji prvi radovi. Uh-huh. Tempera. Mrtva priroda rađena temperom. Eto, to imam dve slike koje su mi jako drage, to su dva pejsaža. Imam još jedno, nemam mnogo slika i žao mi je što ne stignem. Ove slike nisu za kućni ambijent. Da. I imam Svetog Nikolu koji je jako velik. Uglavnom, nemam ja mnogo ni zidova na koje ja mogu da stavim slike, ali dovoljno. Da. Evo, nekako smo se privukli kraju, pa da nam otkrijete. Mada umetnici to često puta i nerado čine, zapravo. Da li se rodio novi ciklus? Pominjali ste mrtvu prirodu, pominjali ste Ćilime, ja u glavi, žmuri, ovaj ću vam kasnije pokazati jedan rad koji je u fondu Srpskog kulturnog centra Sveti Sava sa Ćilimom koji dominira tek zbog toga. I da li možete da vam kažete šta je to što se radi u nekom novom ciklusu, u nekoj novoj ideji, nešto što će vam otvoriti, eto, pominjali ste neka nova vrata, stvarno. Da. Pa, u pravu ste. Sad sam počela to da radim te ćilime. Ćilime me podsjećaju na detinjstvo, podsjećaju me, jer ja nemam te predmete iz oko sebe da ja mogu da postavim, da postavim i da kažem, evo sad ja to znam. Znači, ja to sve slikam iz glave. Po sećanju kakve su ručke na šifonjeru bile, kakvi su ti ćilimi izgledali, kako je to sve bilo, pa onda za
mljevenje bibera, žubljinčići, da. E, i onda uradit ću taj ciklus. Imam već spremljene ramove. Mm-hmm. Tu sam išla ispred dela. Dobro. Prvo su ramo, ali ramovi veličina ne, nije ova, nego će biti prenosiva. Dobro. Da. I eto, to planiram. To planiram radi toga što, eto, to će me podsjetiti na moje bake i prabake i odakle sam ja potekla, jer u Slavoniji žene su i u Sremu, mi pripadamo Sremu, ja sam sad u Sremu. I ovde, na ovoj teritoriji, mnogo su radile te radove. Što se kod nas dešavalo za Vinkovačke jeseni? To je bila onda neka posebna moda za Vinkovačke jeseni. Žene koje su, šta su nosile? Nosile su, na primjer, klasične kostime ili tako nešto, ali neki detalj je morao biti iz tog nekog perioda sa tim nekim detaljima. E, onda sam ja od moje prabake Julijane uzimala uvijek neki oplećak koji mi se jako sviđao. Mm-hmm. I dole podsuknju, i onda smo tako svi išli malo tradicionalno, moderno obučeni u tom periodu. Ali ste se prijatno osjećali u tome? Jesam, da. Tako i treba. Kao što se prijatno osjećate među platnima svojim, da. Tako i treba. I bilo mi je jako, jako lepo kad smo došli u Staru Pazovu, kako smo odabrali Staru Pazovu. Otvorili smo kartu, gledali gde ćemo da se sad preselimo. Vidjeti Stara Pazova blizu, Beograd blizu, no i sad super. Idemo da vidimo. Ja nazovem Poreska uprava. Postoji srednje škole, su tu, fakultet, putovaće, sve je blizina, divno. Divna lokacija. I onda dođeš u Pazovu i najednom vidiš žene u narodnim nošnjama. Da. Slovakinje. Jest. To je tako bogatstvo nekih mesta koja još sve to imaju. Divno. I sećam se tih bakica koje su tad kad smo mi došli bakice, sad njih više nema, sve manje ima tih nošnji i to mi je jako žao. Moja Andreja je uvek slikala kad ih primeti na ulici pa ih slika i komšije su nam Slovaci. Ja sam rekla, morat ćeš Zule da mi jednom posudiš nošnju da se slika, prelepi su nošnje, nema ništa lepše od... Tako da ću čili me. Da. Svetlana, puno vam hvala što ste evo gosti Srpskog kulturnog centra Sveti Sava, što ste u Subotici i što eto taj vaš vrlo bogati i sjajan opus donosite, Lozu Nemanjića. Hvala vam za osmo koji darujete i meni, evo, gledalcima. Hvala. Ja vam želim puno uspeha sa ovom izložbom i sa predstavljanjem Subotičanima. Dakle, vi ste otvoreni i da ako neko hoće da naruči, eto, prepoznat će vaš stil, imat će kontakt, moći će da naruči da li ikonu, da li neki drugi prizor, to je već stvar opredeljenja. Hvala. Vama puno hvala. Ja rekao kad mjesec dana će ova izložba egzistirati ovde. Hvala. I šta da kažem na kraju, evo, odjavit ću emisiju, poštovani gledalci, nadam se da ste uživali i u ovih 60-ak minuta i u razgovoru sa našom gošćom. Dođite u Srpski kulturni centar Sveti Sava, pogledajte jednu zbilja impozantnu izložbu Lozu Nemanjić, Svetlane Stanojčić-Vučićević, gošće iz Stare Pazove. Uživajte umetnosti, nemojte se svađati, već vodite ljubav. Moje ime je Mile Tasić, ja vas do naredne emisije pozdravljam.